Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o tome kako žive mladi u Srbiji, kako oni vide uopšte obrazovni sistem u ovoj zemlji, a i govorit ćemo o onim mladima koji žele da ostanu ovde i lično smatram da njima treba posvetiti što više pažnje. Pa zato sam pozvala gospodina Novaka Došana, predsednika Saveza studenata Pravnog fakulteta u Kragujevcu i predsednika i potpredsednika, pardon, nevladine organizacije Posle kiše. Opet sam vas unapredila. Dobroveče. Hvala i dobroveče vama, Tina, i vašim gledalcima. Evo, ja pre nego što krenemo na ovu vrlo interesantnu priču koju sam navela na početku, da kažemo nešto o Savezu studenata, dakle Pravnog fakulteta u Kragujevcu. Vi ste ovako jedan netipičan savez, dosta ste izlazili u javnost sa izjavama, pa ste zvali i predsednika čak da vas poseti, o tome ćemo posebno pričati u toku emisije. Da, naravno, mi smo osnovani prošle godine. Naime, grupa studenata je bila revoltirana samim stanjem na fakultetu, jer na fakultetu su počele da se dešavaju razne stvari, a među tim stvarima smatram da su mnoge studentske organizacije postale poligoni za političke stranke i mi ne želimo takvi da budemo. Mi podržavamo zvaničnu politiku Republike Srbije, niti jednu stranku, i hteli smo da menjamo stvari i da ih unapređujemo i da poboljšamo interes studenata. Od kada smo osnovani, doveli smo ambasadora Amerike Karl Skata, doveli smo ambasadorku Izraela Alonu Fisher Kim prvi put u istoriji fakulteta. Takođe, unapređujemo IT sektor zato što organizujemo stručne prakse i dovodimo razne eminentne stručnjake i političare na naš fakultet. I kako gosti ocenjuju vaš fakultet, ti stranci koje ste sada rekli da su bili kod vas? Pa, pod vodstvom nove uprave, gde na čelu sa profesorom doktorom Srđanom Đorđevićem, koji je prodekan za nastavu na našem fakultetu, stvarno se sve promenilo najbolje. Imamo najbolju konferencijsku salu u Šumadi, naši studenti osvajaju sva prva mesta u raznim takmičenjima, kao što je simulacija suđenja, takođe i u sportskim takmičenjima napredujemo. I sam fakultet raste, širi se i nadam se da će jednog dana ovde iz Sremskog okruga više ljudi upisivati naš fakultet. Evo, mi smo razgovarali pre emisije malo o obrazovnom sistemu u Srbiji. Sad mene zanima kako vi to vidite i šta je tu dobro, šta bi trebalo menjati. Svakako je bolje nego, ne znam, pre 2012. godine znamo kakav je inače bio obrazovni sistem. Sad je pretrpio razne reforme, tako da je sada znatno, čini mi se, bolje. Evo, ali vi recite vaš stav. Sigurno da jeste. Pod vodstvom ministra Šarčevića mislimo da se sve promenilo nabolje, jer on je čovjek iz struke i zna kako se radi posao. Sviđa mi se ovo dualno obrazovanje koje se uvodi u Srbiji, zato što se ugledamo na evropske zemlje i učenici će kroz praksu i malo manje teorije, ali više prakse, učiti i biti sposobni da ostvaruju najviše ciljeve. Ali žao mi je što statistički gledano 78% mladih odlazi, želi da ode iz Srbije. Ja mislim da će se to promeniti uskoro, zato što Srbija je nama dala obrazovanje i mnogo bi bilo neukusno da mi odemo i da joj ne vratimo na neki način to obrazovanje koje smo stekli ovde. Vi ste od onih koji bi ostali u Srbiji, to ste izjavili, da vi nemate nikakav problem s tim da ostanete ovde i to je stvarno sjajno. Naravno, ja i kao i mnoge kolege iz Saveza studenata želimo da ostavimo ovde i da menjamo stvari u Srbiji, zato što mislimo da su dobre, ali da mogu biti još bolje i da je vreme za mlade da pokrenu svet i da je ta generacija koja je trenutno i na vlasti političkoj i na fakultetu i u gradu Kragujevcu, mislim da dolazi vreme za smenu generacija i mislim da ako mi odemo, ko će onda da ostane ovde i da menja stvari najbolje. A znamo koliko je otišlo samo mladih za vreme prethodne vlasti, znamo kakvi su bili i redovi u službama za zapošljavanje, ako se sećate, mada ste vi mladi, ali pretpostavljam da se sećate toga. Prosto su bili primorani da odu. Sada se vraćaju čak i na sela da rade, a ne samo da ostaju u Srbiji. Pa da, oni su tada bili primorani da odu, ali sada nekako kao da ta lažna opozicija nas vuče da odlazimo iz Srbije, jer šta god da uradimo pozitivno, oni negativno. Meni se smuči iskreno svake subote da gledam te nazove proteste, zato što evo u Kragujevcu pre dve nedelje je bilo 14 ljudi. Ali sam osjećaj da ti znaš da možeš da istrpiš tu subotu, gde oni bukvalno žele da nas vrate u 90. Znači kao da žele da politiku vode na ulicama, žele da, ne znam, neku agresiju, što nisu na vlasti samo ispolje i šta god uradimo dobro, znači ne možemo da napredujemo zbog te lažne opozicije, jer prava opozicija je u Skupštini i
mislim da treba da predstavlja narod, jer narod je tebe birao da, da ga predstavljaš u skupštini, da se boriš za njegove interese, a ne da... Ne da po ulici skačeš i bivaš ženač. To ću posebno da vas pitam, ali kad ste rekli ostaćete u Srbiji da biste promenili neke stvari, šta biste konkretno menjali? Pa, šta je to što nedostaje? Pre svega smatram da treba razviti IT sektor jer je on nedovoljno razvijen. I evo naša premijerka je uočila taj problem i sve više i više ulaže u taj IT sektor. Mi smo otvorili u Kragujevcu Open Data Center. I to je centar za otvorene podatke koji su mašinski čitljivi i to je prvi database u celoj Srbiji koji znači generalno i također svi podaci građana Srbije će se čuvati u Kragujevcu. I evo gradi se Palata Pravde u Kragujevcu, mora neko ostati da vodi tu palatu i mislim da te stvari moramo menjati, da moramo više ulagati u poljoprivredu i da čuvamo naše selo jer bukvalno ne znam, mnogi su nezadovoljni stanjem, ali mislim da ima razloga i razumem ja običan narod i ja sam dete iz srednje klase i razumem kako je kada se suočavamo sa problemima svakodnevnim, ne znam, nestašica, ne znam čega, neki sitni problemi dovode ljude na ivicu egzistencije, ali moramo se boriti i moramo gledati pozitivne stvari jer mi ako uspemo u Srbiji možemo uspeti bilo gde u svetu. Vi ste veoma mladi ušli u politiku, to je ovako vrlo interesantno i počeli da gostujete po raznim emisijama i da pričate oko vrlo ozbiljnim temama. E sad, šta je vaš plan lični ovde, da li da se bavite advokaturom, pošto ste na pravnom fakultetu ili prosto ćete ući u politiku? Pa iskreno, advokatura mi je samo baza da bi mogao da se bavim politikom. Planiram politikom da se bavim zato što kroz politiku možemo menjati sve i ovim putem pozivam mlade da se uključe u politiku. Nebitno u koju stranku, samo da se uključe u politiku, zato što kroz politika čini promene i kroz politiku se sve menja. Tako da planiram da odem negde nakon fakulteta na master, na jedan semestar i da se vratim ovdje i da primenim to znanje što sam stekao u svetu. A smatrate da je malo ljudi u politici mladih trenutno? Mislim da je jako malo zbog trenutne političke situacije, zato što šta god naša vlast uradila dobro, znači to se bukvalno i ne čuje koliko imamo negativnih komentara. Evo, kada se napravi novi autoput odmah, pa da, ali da li će on biti dobar, a ne kaže niko zašto je dobar i generalno ja sam svjestan da ljudi ne vole političari i da je ta ružna slika o njima i svjestan sam da ljudi mnogi osuđuju i mene što sam ušao mlado u politiku misleći da želim da se... A zašto? Šta vam kažu? Pa zato što svi misle da sam ušao iz lične koristi, zato što mnogi iz prethodne vlasti i ja su ušli iz lične koristi. Evo vidite, na primjer, Đilasa kako se obogatio kroz politiku i svi navode, na primjer, taj primjer. I onda... Primjer negativne prakse. Da, to mi je jako žao, ali ja sam bio i u Briselu dugo i gledao sam svjetske političare kako se ponašaju. Mene ne zanima novac, ja živim tu politiku od prije 5 godina i želim da nastavim to i borit ću se dok ne dođem na funkciju kada ću se pitati i kada menjati te stvari. Jer ja sada sam dosta učinio za svoj grad i pre svega cilj mi je da pomognem Kragujevčanima da oni žive lepo. Kako se sad živi u Kragujevcu konkretno? Pričali smo u globalu ovako da mi ocenite život mladih u Srbiji, ali kako je vam u Kragujevcu? Mislim da je dosta bolje nego pre, ali baš dosta i mora da se radi. I baš zbog tog razloga smo pozvali predsjednika da poseti naš grad. Da, vi ste pozvali predsjednika Aleksandra Vučića da dođe, jer ste rekli da nije odavno bio u Kragujevcu i zašto ste ga zvali? Da, pa zato što Kragujevac je srce Srbije, ali to srce nekako kao da je stalo, jer sve se dešava oko Kragujevca, osjećamo da raste i Kraljevo i sve opštine oko Kragujevca, ali Kragujevac kao na neki način da je stao. I moramo da ga pokrenemo i smatramo da njegova poseta bi ulila sigurnost našim građanima i da bi se osjećali sigurnije i da bi motivisanije za rad i mislim da je jako bitna ta poseta. Mislim da je vreme za budućnost Srbije u Kragujevcu. Da, kako biste vi to pokrenuli ovako kao mlad političar? Evo i sada neko kaže da date prosto svoju ideju, kako biste promenili život tamo? Pa evo, baš dosta ljudi me to pita, ali razgovarao sam i diskutovao sa svojim kolegama i profesorima. Pa da, ali imamo već dosta kontakata i u regionu i onda bi se povezali s tim kontaktima. Doveli bi, evo već ekskluzivno najavljam da ja sa 22 godine dovešću sljedeće godine Cargo u Kragujevac i tu će biti otvaranje novih radnih mesta i to je već poboljšanje. Htjela sam još da vas pitam oko mladih ljudi u politici. Vi ste primetili da sve stranke imaju u svojim redovima 20-godišnjake i 30-godišnjake, to su sve mladi ljudi. Sad, da li vi planirate u budućnosti da pristupite jednoj političkoj opciji? Naravno, neću vas pitam kojoj, nego prosto da li planirate da tako ide vaš put?
Pa naravno da da, mlad čovjek mora da se izbori za svoje mesto i ja se ne plašim te borbe. Jer politika je borba, kako lično, tako i na globalnom nivou. I smatram da mora doći do te pozicije. Moramo izgraditi naše ime i prezime kroz stranku za koju se odlučimo, koja je najbliža nama. A nakon toga zašto da ne osnovim i svoju stranku jednog dana. Ono što je interesantno, vi ste ovako javno dali podršku, to smo već i rekli, predsjedniku Vučiću za sve što radi za Srbiju, ali ste i osudili napade na instituciju predsjednika države. To samo pokazuje jednu vrstu, ovako da kažem, društvene odgovornosti, jedne osvješćenosti. Pa mislimo da svaki pravnik bi to osudio. Svaki normalan pravnik mislim da je to osudio i dobili smo i podršku i profesora i svih osim te opozicije koja je naravno osudila. Mislim da je čak i ona lažna novinarka Tatjana Vojtehovski pljuvala po tome. I znate, mislim da ste u politici i morate da se naviknete na te negativne komentare i ne smete shvatiti to lično. I to je jedina stvar, ali mislim da svako normalno bi osudio svako nasilje i mi gledamo objektivno i kada vlast nešto učini loše, kažemo to i nemamo problem sa tim. Pa opozicija je osudila i jednu tribinu koja je trebalo da se drži na vašem fakultetu, ako se ne vjerujem. Da, to je bilo strašno. Žene u politici, da. Da. Mislim, šta je to toliko strašno sada da nije moglo da se održi? Hteli smo da organizujemo tribinu za naše studente jer je baš prevelika zainteresovanost, posebno koleginicama, bilo to što su žene u politici aktivne baš dosta u posljednje vreme kod nas. I onda smo pozvali gospođu Milenu Ivanović, pokojnog Olivera, ženu, da dođe kod nas i da govori. Ona je pristala, ali to je bila medijska hajka i na nas i na nju i od strane kosovskih medije i od strane pomenute Vojtehovski i od strane Danasa i opozicionih novina. Bukvalno je bio haos i onda smo odlučili da je najbolje da ne rizikujemo ništa jer bi sigurno neko od njih došao i pravio incidente kao što znaju, tako da smo odlučili da je najpametnije da te koleginice ne trpe bilo kako nasilje. Dobro, ali vi nećete prestati sa organizovanjem takvih događaja. To je sad trenutno prosto tako da ne bi bio problema, ali planirate u budućnosti da imate takve... Da, naravno. Slične događaje. Ja bih volio još malo da pričam o tome kako vi ocjenjujete trenutnu političku situaciju u Srbiji i šta je to po vama najbolje što je predsjednik Vučić uradio za ovu zemlju od kada je prosto na vlasti, pa je napravo jedno poređenje sa opozicijom koja ovako bezidejna i bez programa pokušava ponovo da se vrati sa nekim idejama koje prosto smo videli da nisu dobri. Ali oni nemaju ideje. Oni nemaju ideje i oni pokušavaju da se vrate samo zbog svojih... To nisu ideje. Da. Samo zbog svojih ličnih interesa. Njih ne zanima narod. Ja nisam video Đilasa ili Boško Obradovića da izašao van Vračara ili Beograda. Vučiću nije problem da ode i na Kosovo i u Mitrovicu i bilo gde, bukvalno. I to mi se sviđa jer je i on čovjek iz naroda. Ni meni nije problem da dođem ovde da gostujem ili bilo gde i tako ću raditi uvek. I uvek ću se odazvati bilo kom pozivu. A Vučić je uradio mnogo velike stvari za Srbiju, istorijske stvari za Srbiju. Doveo te silne investitore da je bukvalno zaposlio, ne znam tačno broj ljudi, ali mnogo je podigao životni standard i čitao sam neki izveštaj CIA iz Amerike koji ocenjuje Srbiju kao faktor stabilnosti na Balkanu. Što mislim da je jako važna stvar, posebno u ekonomskom smislu, jer ekonomija je broj jedan po važnosti za sve građane, jer ako nemaju oni ekonomsku sigurnost, mislim da neće razmišljati o bilo čemu. Druga stvar, mnogo bitna je Kosovo. Kosovo mora da se reši, jer ako Vučić ne reši Kosovo, to će se prelomiti na našoj generaciji. Mislim da mi nismo spremni za to. Mislim da on radi taktički, pametno, to je jako bitno za Srbiju i najviše kod njega mi se sviđa taj evropski put Srbije. Smatrate da Srbija treba da pristupi Evropskoj uniji, na dobro putu? Pa kako da ne, naravno. Pa zamislite, vi putujete sad do, ne znam, Britanije za 300 evra, bukvalno sve vam je otvoreno. Investitori lakše dolaze kod vas, ali ne kažem da je bilo dobro da se uđe u Evropsku uniju da bi ljudi odlazili, kao što je primer Hrvatska, nego da bi oni dolazili kod nas, jer mi imamo šta da ponudimo Evropi, a ona nama mislim da nema toliko koliko mi njoj. A gde je ovako najveća snaga Srbije? Šta bi ona to mogla da ponudi najviše? Gde je najjača? Pa najjača snaga Srbije, i to ne može niko da ospori, je u poljoprivredi. Mi imamo najbolji sir na svetu. Slažem se, apsolutno. I taj sir bukvalno ne možemo da izvezemo zato što nemamo dovoljno dobru tehnologiju, ali
u saradnji sa izraelskom ambasadom, oni nam dosta pomažu u navodnjavanju kap po kap za poljoprivredu, pričam i oko tehnologije. I mislim da će to za godinu, dve biti baš odlično i poljoprivreda je broj jedan. Mi ovde u Srbiji kažu ajde da pravimo, ne znam, patike, kola, automobile, ajde pustite me sa tim, mi smo seljačka zemlja, domaćinska, mi moramo da se bavimo poljoprivredom jer to nam je Bog dao. Jel poznajete neke mlade ljude koji su se vratili na selo da radi, šta kažu? Pa generalno poznajem, ljudi u okolini Čačka i u okolini Kragujevca rade i ne žale se, znam i ljude iz Arilja koji se bave malinama. Malinama, da, poznat kraj po tome. Da, stvarno, mislim da im je čak i lepše, ali mi iz grada nismo svesni koliko je njima lepo. Nama je lepše u našim kućama u centru grada, da mi ispijamo kafe, ali rad čeka sve nas i njih na selu i nas u gradu. Tu smo da se pomažemo, svi zajedno da živimo. To odlično zvuči. Evo da pomenemo, kada govorimo o tim dobrim stvarima koje su urađene u Srbiji, obnova škola i bolnica je nešto što svakako treba pomenuti. Pa naravno, evo klinički centar u Kragujevcu, sad baš, ne znam, baš je predsjednik najavio da će posvetiti pažnju renoviranju i bio je red. Mi smo baš sa Tamarom u akciji, moja kolegija i organizacija Posle kiše smo renovirali lift i stvarno te sitnice mnogo znači i tim bolesnim ljudima koji su tamo i osoblju i stvarno sugrađani vide da grada diše. Meni je puno srce kada očistimo park ili kada napravimo novu klupicu, te sitnice menjuju svijest građana zašto je dobro baviti se politikom, jer mora naći ta finansijska sredstva da se zameni ta klupica i to može jedno kroz politiku u gradsku vlast. Evo, vi ste i potpredsjednik udruženja ili nevladine organizacije Posle kiše. Prvo, meni je jako zanimljiv naziv. Ko je dao taj naziv Posle kiše i zašto? To je moj kolega, tačnije predsjednik, bivši osuđenik Dušan Mirić. On je nekako od uvek imao tu ideju. Naime, organizacija se bavi resocijalizacijom bivših osuđenika i postpenalnim prihvatom. Samo ćete to da objasnite malo gledalcima šta to znači. Pa kada neko lice je osuđeno na izdržavanju kazne i kada ono izađe, ono je završilo taj period izdržavanja kazne i ono dolazi kod nas. To je taj postpenalni prihvat. Dobro, i vi onda se pobrinete za njega, ili tako? Pa da, u smislu i moralne i bilo kakve pomoći, osim ako nije neki mnogo veliki prestup u smislu, ne znam, ne brinemo o silovateljima ili tako nekim bolesnicima, ali o normalnim ljudima. Naprimjer, desi se mlad čovjek da poželi da udari nekoga ili bilo šta i njega osude. I on kada izađe, on dođe kod nas i mi imamo stručan tim i pedagoga i psihologa i medicinskih radnika i pravnika koji vrše prvo procenu bivših osuđenika i zatim onda možemo da odlučimo da li će on ostati kod nas u udruženju ili ne. Ali pomažemo dosta države i samim tim što su smanjili stopu kriminaliteta jer zapošljavamo te mlade ljude, to jest, pardon, pogrešio sam, te bivše osuđenike koji čim izađu mi šaljamo, otvorili smo i pekaru da rade i mislimo da je rad odmah mnogo lakše i bolje okruženje za njih da se ne vraćaju tamo. A radite na tome kako ih, recimo, društvo, kako njih da prihvati, jer to je ono što je negde osnovno, da oni budu prihvaćeni ponovo, kažem, u te normalne tokove života. Pa naravno, to je najveći problem ne samo u Srbiji, nego i u svetu, zato što svi traže poslodavci da li ste osuđivani ili ne. A kod njih stvarno, ako se usudi neki sitan prestup i ako završu zatvor, oni će odvek im pisati da su osuđeni. I onda mi radimo na tome da ljudi bukvalno promene svest o tim bivšim osuđenicima, jer taj osnivač udruženja, Dušan Mirić, ja se sjećam kada sam ga upoznao, on nije imao novca, ali dečko nije hteo da se vrati u kriminalu nikako. Bukvalno bio sam svaki dan uz njega i znam kako razmišlja. I mene to fasciniralo, jer takav čovjek mi je uzor, nije mi uzor neko, ne znam, iz realitija ili neka budala što vozi neki skup auto. Mislim, danas može svako da priušti sebi dobar auto ili ne znam nija šta. Nije cilj u tim materijalnim sredstvima da se uživa, nego baš treba da vam bude primjer takav čovjek koji se bori kroz život, koji želi da menja i drugi, ne samo sebe, i koji brine o drugima, i on je našao posao i radi i bori se, i zbog toga sam ja se i uključio u tu priču i odlučio da im pomognem. Mislim da svaki normalan čovjek ne bi osudio tako nešto, tu zdravu priču, jer mi smanjujemo
stopu kriminala i bukvalno pomažemo i državi i ti Kragujevčani se osjećaju sad bezbednije kada znaju da neće niko da ih napadne ili bilo šta da im uradi. I koji su to poslovi koje oni mogu da dobiju? Rekli ste pekara, koji su to još poslovi gde oni mogu da rade? Pa opet se vraćam na poljoprivredu jer otvorili smo i dva plastenika, sada smo dobili grantove od... Da, to sam htela da vas pitam, da. To je sa Nemačkom nešto saradnja, tako bilo? Da, saradnja sa Nemačkom fondacijom koju smo doveli u Kragujevac i dobili smo grantove i dosta sam video negativnih komentara po pitanju toga i žao mi je zato što... A zašto, šta kažu? Zašto ljudi komentarišu, pa zašto su oni dobili novac zato što su bivši osuđenici, ja ne radim, zašto oni da dobiju novac, ali oni nisu dobili novac, oni su dobili mašine sa kojima će raditi i sa kojima će praviti svoj posao i koje će dalje zapošljavati. I tu im pomažu i njihove porodice i mi smo naravno uz njih i ta nemačka organizacija HELP i mislimo da za sada se najviše ljudi odlučuju za poljoprivredu, ali tu je i pekarstvo, tu je i kozmetika. Te devojke koji izađu iz zatvora najviše žele da se bave kozmetikom, tako da smo dobili neke te preparate ili kako već za kozmetiku. Oni će dobiti, je li tako, grantove vrednosti 2400 eura? Da. I oni će moći da to samo u mašinama dobiju ili u materijalu, tako da mislim da je to velika stvar za njih, znate. I naravno, Nacionalna služba za zapošljavanje vrši obuke za njih i mi sarađujemo i sa mojim pravim fakultetom i gradom i sa socijalnim ustanovama, bukvalno imamo najvišu saradnju, tako da... Ono što sam još htjela da vas pitam, vi se dosta bavite ovako u teoriji u odnosima Srbije i Amerike, dosta ste ovako i pisali o tome kako sam ja mogla da vidim na društvenim mrežama i pričali, pa podržavate potpuno tu priču i postavljam da ste zadovoljni trenutnom pozicijom. Kako to Amerika vidi Srbiju u ovom trenutku? Pa naravno, i kako Srbija vidi Ameriku, mislim da je mnogo bitnije. Naravno i sa ove strane, da. Naravno, ja se borim naravno za srpske interese i najviše volim svoj narod na svijetu, ali smatram da su naši interesi dobro prijateljstvo sa Amerikom. Zato što ono istorijsko traje već preko 100 godina i samo su obustavljeni odnosi 90-ih i ambasada se vratila 2001. to je 2003. I od tad naš narod ne voli Ameriku, znamo svi šta se desilo u 90-ih, ali to je opet zbog te lažne opozicije koja nas vraća u 90-ih i non stop nas upominje u 90-ih. Pustite nas više s tim, idemo u 2020. Ne znam, ste li vi zapamtili uopšte to vreme? Ne, nisam, ali ja sam bio rođen 97. ali ja dosta sam čitao i učio i znam sve o tome. To jest, ne znam sve, ali učim iz dan u dan. I svestan sam naš narod kako komentariše i kako vidi Ameriku. Ali Amerika je broj jedan svetska sila u svim situacijama, u svim delovima, bukvalno oblastima života. I naš je valjda interes da sarađujemo sa tako jakom silom, nego da je odbacujemo od sebe. Mislim da nema razloga jer Amerika nam se nudi kao prijatelj. Kada kažem nudi kao prijatelj, to znači da su Amerikanci od 2001. godine uložili u Srbiju preko 4 milijarde dolara za obnovu infrastrukture, baš te koja je bombardovana. Za poljoprivredu kako bi izvozili. Najveće kompanije su kompanije američke ovde, kao što su Coca-Cola, Pepsi, Philip Morris i oni zapošljavaju preko 10.000 ljudi u Srbiji. Takođe, Srbi, na primer, ne vole Ameriku, a svi idu u Ameriku. 10.000 ljudi se školuju u Americi, iz Srbije, znači. I mislim da ambasador Kalskat što radi u Srbiji, to je stvarno neverovatno i stvarno se osjećam sigurnim pored njega, jer baš mi je krivo što on uskoro ide u penziju. Jer taj čovjek je neverovatan, izmislio je kampanju Vi ste svet, koji nas posjeća na naše najveće srpske umove, kao što je Mihajlo Pupin i Nikola Tesla. I sada nas posjeća da smo i mi deo tog naroda i da mi moramo da budemo deo tog sveta, jer mi kasnimo generalno za svijetom i moramo da se priključimo. I bukvalno ta saradnja između mene, moje organizacije i Amerike je došla sasvim spontano. I za sada se odvija lepo. Planirate nešto u budućnosti ovako da radite od nekih projekata sa Amerikom i da iskoristite prosto ta poznanstva i te dobre kontakte? Ne, naravno, nisam vaspitan da koristim bilo šta, ali mislim da je najbolje da koristim za... Naravno, nisam mislila u pežorativu, samo što se pogrešno verovatno izrazila. Ne, verovatno sam mislila ako mislite da odem tamo ili bilo šta. Ne, rekli ste već da biste ostali, uopšte nemam sumnju što se toga tiče i rekli ste da mnogi odlaze, ali evo da napomenemo da će oni ne beže nego odlaze, prosto njihov izbor otišli bi bez obzira kako se živi u Srbiji. Pa poštujemo i to. Vi volite, ali ostajete ipak, to je isto pohvalno. Da, naravno, ja volim i celog života ću se boriti da Srbi shvate da je naš prirodan odnos sa Amerikom.
Ok, poštujem ja i Rusiju i Kinu. Da, to sam ga ospitam i Nemačka, i Rusija i Kina jako dobro sarađuju sa Srbijom. Srbija je sada negde postavila odlične odnose i sa istočnim i sa zapadnim ove zemljama, a isto tako i najstabilnija, jedna od najstabilnijih zemalja u regionu, to isto treba pomenuti. Jeste, naravno, i bukvalno ta saradnja, kao što sam rekao, došla je spontano i nastavit će se, što se mene tiče, celog mog života. Neću raditi nikada za američke interese, naravno, ali ću se boriti da... Zato hoću da vas pitam, je li imate nešto protiv Rusije? Ne, ne. Zato što ne pominjete taj deo, pa prosto... Ne, naravno, ali evo, Rusija ne ulaže nikakav novac u Srbiju. Rusija je otišla sa Kosova, Rusija je mnogo štete nanela, a samo što mi i ne znamo, bukvalno i kroz istoriju i sve, ali nije ni bitno. Mislim, ja samo poštujem i ljude koji vole Rusiju, to je sasvim normalno jer mi smo slična nacija i sve, ali... Mora da znaju da je Amerika ta koja se pita trenutno u svijetu i da je najbolji interes za Srbije da budu uz Ameriku. Dobro, da pomenemo i to da je ovdje bio i predsjednik Francuske Emmanuel Macron i da je to neka potvrda, još jedna u nizu potvrda da srpski predsjednik vodi jednu dobru i razumnu politiku. Pa naravno, on balansira između istoka i zapada kao što ste rekli, ali to je samo potvrda da smo mi faktor stabilnosti na Balkanu i nema šta da vas lažu ni ljudi iz Hrvatske, ni iz Bosne, zna se ko je broj jedan na Balkanu, ko mislim da je Vučić čak i proglašen za faktor stabilnosti ovdje u Srbiji i treba se ugledati na njega što se toga tiče. Naravno, nije ni on zlata, nema ni on, bukvalno ima, ja mislim da ima i neke loše kadrove čak u svoji... Pa on čak nema problem ni sam to da prizna. Pa da, evo, baš sam skoro i pohvalio gest njegovog stranačkog kolege Vladimira Đukanovića koji je obustavio svoj rad u stranci. I mislim da je to odlična stvar, zato što mnogi su već na tim foteljama, evo u Kragujevcu već nekoliko decenija su ti političari, odbornici, oni se samo rotiraju u krug, malo vlast, malo opozicija i ne puštaju nikoga da uđe. I onda to je najveći problem i ti ljudi koji su na vlasti, oni kao da su nasledili tu fotelju i sve im, oduzmi samo fotelju, nemoj. Tako da mislim da se oni malo uplaše kada vide mene sada ovdje, kada vide druge ljude mlade koji će da se bore, koji će da ih smaknu. Već osjećaju strah od vas, a niste ni počeli da se bavite politikom u onom punom kapacitetu. Pa naravno, za sve je potrebno vreme, ali treba osjećati strah zato što nije to moje samo mišljenje, već mišljenje naroda. Znate, ako se vi bogatite na funkciji, to nešto nije normalno. Vi ste tu da zastupate narod jer ne možete dođete na funkciju da nosite neke skupe tašne i cipelice dok narod se bori svakodnevno, kao što sam je rekao. Šta planirate od septembra, evo kažem i sa vašom nevladinom organizacijom, uopšte i sa Savezom studenta, pošto pretpostavljam da je sada ovaj period odmori i da se ništa ne radi konkretno? Ma radi se, verujte mi, radi se, naravno. Dakle, vi nestajete? Nestajemo, mora da se radi uvijek. Dokaz je što ste došli ovdje u emisiju da radite, da, tu ste. Naravno, hvala vam na pozivu i ovo je velika privilegija što smo danas ovdje. Hvala vam svakako. Naravno, radi se, pripremamo velike stvari za sljedeću godinu, dovođenje još nekoliko ambasada na pravni fakultet i konačno održavanje te tribine o ženama u politici. Znači, to će ipak da bude organizovano? Naravno, evo, kad ste rekli da ću da iskoristim ambasadu Amerike, pokušat ću da opremi još bolje naš fakultet, da dobijemo jednu salu za simulaciju za suđenje gde naši studenti će se tu trenirati, da tako kažem. Tako da, zaboravio sam i da kažem kada smo pominjali odnos Srbije i Amerike, da mi je velika čast stvarno da sam bio jedini student na obeležavanju Dana nezavisnosti u konzulatu američkog ambasadora. Pa sad opozicija kaže to je nešto preko veze, je li tako? Neko je njega tamo bacio. Pokazat ću im bilo. Ne, pa naravno, ljudi će uvijek pričati, ali nemojte ući u politiku onda ako shvatite to lično i ako ljudi obično vas ne vole, ako vi polako se dižete iznad njih. A ja nemam problem sa tim, ja želim da povučem i njih sa sobom, stvarno mislim da što ja ljudi napravim... Nećete zaboraviti svoje ljude kada budete, ne znam... Ne, naravno, ja stvarno mislim da što ja više ljudi povučem sa sobom da uspijem, mislim da je to moj veći uspjeh. Hvala puno što ste bili gost televizije Stara Pazova i ja predlažem da se mi vidimo kada vas poseti predsjednik Vučić pa da čujemo šta je bilo, što ste razgovarali sa njim i šta vam je rekao. Hvala vama i vašim gledaocima i nadam se da ćete vi sljedeći put biti gost kod mene u Kragujevcu. Vrlo rado. Hvala još jednom. Hvala vam. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.